Ćao i dobrodošli u još jednu epizodu Dive In podcasta. Sa mnom danas je doktor nauka Ana Trišović i naučnica i ona će nam pričati o svom putu od Cambridgea do Harvarda, pa evo sad i do MIT-a. Pričat će o jednoj novoj grani, mislim za mene iskreno novu, u biostatistici, zatim o njenog puta od mašinskog inženjerstva do fizike i raznim nekim zanimljivim stvarima. Ana, dobro mi došla. Hvala. Hvala puno što si pristala, ovo je ono brzinsko organizovanje na preporuku tvog prijatelja i mog prijatelja, tako da ja sam izuzetno srećna što ćeš ti sa nama i sa gledalacima da podeliš svoj put koji uopšte nije, bar meni kad sam čitala biografiju, naivan. Tako da ja ću da te vratim na početak u smislu tvojih studija mašinstva i uporedo studija IT-a. Pa, ako bismo krenuli odatle. Ćao Maša i ćao gledalci. Naravno, meni je zadovoljstvo da budem ovdje i da pričamo o mojoj karijeri i o tome, o studijama i o tome sve što je bilo posle toga. I da, to je tačno. Ja sam imala tu dobru ideju da studiram dva fakulteta u Beogradu i jedan je bio mašinski fakultet u Beogradu i drugi je računarski fakultet. I ne znam kako sam razmišljala tada o tome, prosto interesovala me je fizika, interesovala me njutnovska fizika i zato mi je mašinski fakultet izgledao super, a opet sa druge strane sam znala da je dobro znati programiranje i da je dobro biti u računarskim naukama i to mi se isto jako sviđalo, tako da sam krenula na dva fakulteta. Kad ne možeš da se odlučiš, ti oba. Da, tako je. I ima dosta ljudi zaista i dosta mojih kolega i vršnjaka koji su radili istu stvar, koji su upisali dva fakulteta i nekada u nekim slučajima, ja mislim, to je bilo dobro da su se onda oni odlučili za koji od ta dva od koga da odustanu, a koji da nastave. I u mom slučaju ja se nisam odlučila, ja sam studirala oba i završila sam oba, ali da, bilo je dosta teško, ima naravno previše kurseva, previše rada i da, nije bilo, ne znam da li bih preporučila danas nekome da ide na dva fakulteta, zato što mislim da možda da sam ostala na jednom, možda bih naučila neke stvari bolje, mada opet sa druge strane biti na dva također otvara nova vrata i omogućava tu interdisciplinarni rad i kolaboracije kasnije. Kako se ti sa mašinskog fakulteta i računarskog odlučila na kraju ni jedno ni drugo nego fizika? Fizika? Pa nije to baš tako bilo. Znači, ono, tvoje pitanje je zapravo kako sam posle fakulteta odšla na CERN. Jeste. Ono što je bitno tu da se kaže jeste da CERN se ne bavi samo fizikom. CERN je praktično jedna velika organizacija internacionalna koja se bavi fizikom, koja se bavi fizikom čestica, ali da bi se fizičari bavili fizikom čestica i tom eksperimentalnom fizikom, oni zapošljavaju jako veliki broj ljudi koji su u računarskim naukama, koji su u inženjeringu, koji su mašinski inženjeri i elektroinženjeri i koji su fizičari. I također i eksperimentalni fizičari i teorijski fizičari. Znači, iako na prvi pogled deluje da sam ja posle fakulteta otišla u CERN, što je možda fizika, to nije zapravo tako, zato što u CERN-u se radi jako puno inženjerstva, jako puno računarskih nauka, jako puno data science-a, kako obraditi te podatke na pravi način, i radi se također i fizika. I ja sam prvi put otišla u CERN kao tehnički student. Znači, ono što je bilo zanimljivo, jeste da sam ja do tog trenutka imala neke druge planove za život. Ja sam želela da idem u Nemačku na master studije i za to sam se pripremala, ali sam u nekom trenutku saznala da postoji mogućnost, da postoji ta opcija da studenti idu u CERN. I ja sam to malo istražila i prijavila sam se na te programe. Dakle, CERN ima dve vrste programa za studente, znači ili više, ali u mom slučaju je bilo dve za postojeće studente. Jedna je letnja škola, gde se studenti zapošljavaju kao letni studenti, to je summer students, i druga opcija je bila za kao praksa, to su technical students. I ja sam se prijavila dok sam bila ovdje na fakultetu u drugoj ili trećoj godini,
na obe te opcije. I ja nisam dobila priliku da budem summer student, ali sam zato dobila ponudu da budem technical student, znači da radim praksu tamo. I u CERN-u sam onda bila godinu dana i bavila sam se nekim tehničkim stvarima, programirala sam, tako da nisam otišla baš u fiziku. Dobro. Posle CERN-a, u stvari, to je, da kažem, lansiralo tvoju karijeru da ti dođeš do Cambridge-a, je li tako? Koliko si provela ukupno godina u CERN-u ili meseci? Da, dosta, dosta. Znači, ja sam krenula kao tehnički student u CERN-u i tu sam bila godinu dana i jeste, ja sam imala fantastičnog mentora u CERN-u koji me je podržao i pomogao mi da razmišljam o karijeri dalje i da apliciram za doktorske studije. I aplicirala sam za doktorske studije i dobila sam priliku da odem na Cambridge. I onda sam, da, radila sam doktorske studije na Cambridge-u, ali sam takođe, pošto je projekat bio vezan za CERN, ja sam dosta vremena provodila i u CERN-u kao doktorski student. Dakle, ja sam onda te 4 godine, koliko je trajao moj doktorat, bila i na Cambridge-u i na CERN-u, i u CERN-u, ali sam više bila zapravo u CERN-u. Kako je izgledalo studirati na Cambridge-u, to je završavati doktorske studije? Rekla si mi pre podcasta da je zapravo obrazovanje jako moderno i da to nije, da je leko od onoga što mi mislimo da je to jedna tradicionalnost, jeste u smislu formalnosti prvog i poslednjeg dana studija, ali sve ono između, kako funkcioniše? Pa Cambridge je jedan magičan grad. Zaista je predivan. Ja se sećam... Da, zaista ja se sećam kada sam otišla tamo, ja sam se osjećala kao Harry Potter. Zaista je jako, jako je lepo sve i lepo organizovano i staro i zaista je predivno. Ono što je specifično za Englesku jeste da oni, tipično je mislim u ostalim državama, kada je neko doktorski student, on dobije stipendiju i to je tipično. Dok Engleska ne funkcioniše tako, oni zapravo traže da se plati školarina. I to na taj način da oni gledaju Engleze i u to vreme kad sam ja bila Evropsku uniju imala je određen novac koji je trebalo da se pratiti za to školarinu, ali za nas koji nismo u Evropskoj uniji, za ostatak sveta, to je bilo mnogo veća suma i to je predstavljao veliki stres za mene. Ja sam čak krenula u te studije bez toga da je ta financijska konstrukcija bila potpuno zatvorena. I ono što je, i to je naravno delovalo za mene jako strašno, ali posle vremenom se to nekako iskristalisalo i stvari su došle na svoje mesto i dobila sam stipendiju od mog koleđa i to je bilo okej. Okay. Ali prosto tada kad sam otišla na Cambridge, ja se sećam da sam bila pod stresom kako je to da zatvorim tu konstrukciju, šta da radim, ali eto, mislim da eto, isplatilo se što sam bila hrabra. I prosto otvorili su mi se nove prilike i nova vrata kad sam otišla tamo, zato što oni takođe nude jako puno stipendija i ja sam, naravno ja sam aplicirala možda za 25 i jako sam dobila 5 i to je uspelo da zatvori tu financijsku konstrukciju. Sada što se tiče obrazovanja i modernog obrazovanja, da, znači postoje te neki običaji koji se u Engleskoj rade i koji su jako lepi. Recimo to kada neko kreće da studira, postoji i običaj kada neko završava studije. Moja cijela familija je bila kada sam ja završavala i doktorirala i kada sam dobila tu diplomu na toj ceremoniji za diplome i to je bilo jako lepo. Ja bih voljela da u Srbiji postoji isto ceremonija da dodele diploma. To je stvarno jako lep dan i baš je onako, slavi se taj uspeh i taj, da, to vreme. Pobeda, jeste tako. Tako da je to zaista nešto što bi naši univerziteti i škole mogle da implementiraju takođe. Ali kada su u pitanju kursevi, kada je u pitanju način rada, naravno Cambridge i Oxford i ti dobri univerziteti, oni dosta privlače talenata i dosta privlače ljudi i profesora i naučnika koji su najbolji na svetu. I oni će doći i držati te časove na jako dobar način i na jako moderan način. Tako da mislim da nije tačno da se stvari rade na neki tradicionalan ili stari način ili zastareo način. Pogotovo kada su u pitanju te studije koje su
koje nisu osnovne, koje su recimo master ili doktorske studije. Šta se dešava nakon Cambridgea, Ana? Nakon Cambridgea šta se dešava? Jeste da sam ja imala tu ideju da idem u Ameriku. Ali zašto ljudi posle Cambridgea i svega što postignu tamo ipak se odluče da na kraju opet odu u Ameriku? U čemu je caka? U projektima, u financijama, u boljoj opremi za rad? Ja mislim da nisam razmišljala previše o tome. Nekako dobila sam neke preporuke da je u Americi lepo, da tu se može raditi postdoc i ja sam otišla u Ameriku i moj plan je bio da ostanem u Americi 2 godine. Tako nekako. Ja sam otišla u Ameriku, ja mnoge stvari koje ljudi rade, čim odu u Ameriku, recimo otvaraju kreditne kartice i ne znam, odmah apliciraju za to neko stalno državljanstvo ili za zelenu kartu, ja nisam uopšte o tome razmišljala. Ja sam prosto prve 2 godine nisam razmišljala o tome i planirala sam da se vratim ili nešto drugo da radim. Tako da nisam imala neki plan da ostanem na duže. Samo sam želela eto da vidim Ameriku, zato što sam do sada bila sve vreme u Evropi i da, aplicirala sam za te postdoc pozicije koje su relativno jednostavne da se dobiju, zato što nema puno ljudi koji rade doktorat i nema puno ljudi koji žele da ostanu u nauci nakon doktorata. Te sam dobila jednu tu poziciju i tad sam otišla u Chicago prvi put. I onda sam posle godinu dana u Chicagu sam se prebacila na Harvard. Kako je na Harvardu? Na Harvardu je lepo. Boston je jako evropski grad. Zaista podsjeća na Evropu. I ceo taj centar grada podsjeća možda na Italiju ili na Englesku. To se zove, taj ceo deo se zove Nova Engleska, New England. Tako da je lepo. Naravno, Boston je studentski grad i ima puno mladih ljudi, ali je takođe i dosta skup za život. Tako da ima onako plus i minusi. Ali ima i dosta internacionalaca, tako da uvek ima finog društva u Bostonu. Šta je ono što sad radiš na Harvardu? Ono što sad radim na Harvardu jesu istraživanja vezano za društvo, za javno zdravlje i za klimatske promene. I znači ja sam na departmanu za biostatistiku u školi koja se zove Harvard School of Public Health, znači škola za javno zdravlje na Harvardu. I to je isto dobra priča kako sam ja krenula u to. Ono što je moja oblast jeste data science, to jest ja sam krenula u tim računarskim naukama, ali sam se onda prosto proširila moje interesovanja i počela se bavim naukom o podacima, data science. I pošto je biostatistika, to je zapravo nauka, to je deo statistike koja se bavi analizom podataka koji su vezani za društvo, za zdravlje, za klimu, za recimo zagađenje vazduha. To mi je bilo zanimljivo i onda sam prihvatila taj posao na Harvardu. Znači ja sam u grupi koja se zove Nacionalne studije za zagađenje vazduha i javno zdravlje. Kakva je situacija tamo sa vazduhom? Šta u stvari, kako prikupljate podatke, odakle ih vučete, odakle ih dobijate, kako izgleda dan sa Anom? Izgleda zanimljivo. Mi koristimo podatke koji su vezani recimo za klimu, za temperaturu, za zagađenost vazduha i tu gledamo nekoliko polutanata, recimo ozon, ove male čestice, PM2.5 i tako dalje. Ove naše u Beogradu. Da. Svakodnevne. I takve, da. I onda šta se dešava jeste da te podatke povežemo sa podacima vezano za javno zdravlje i za mortalitet. I onda pravimo statističke modele. Predviđanja, je li tako? Predviđanja, recimo, da. Da ustanovimo vezu između zagađenja vazduha i to i taj ishod koji vidimo u mortalitetu ljudi i u zdravstvenim problemima koje ljudi imaju. Recimo, ono što je interesantno za te, mi posebnu pažnju obraćamo na te čestice koje su jako male, znači to su PM2.5, one su jako male čestice, to su manje od 2.5 mikrometara u prečniku, znači to je nekoliko puta, mislim 10 puta manje ako ne i više, skoro 100 puta manje nego što je ljudska dlaka. One su jako opasne za ljude, zato što prosto
mogu jako duboko da dođu do pluća, do krvnog sistema i na taj način one uništavaju ljudski respiratorni sistem organa i također kardiovaskularni sistem, tako da mi posebno pažnju obraćamo na njih. I naravno postoji drugi polutanti kao što je ozon, kao što je NO2 i mi te podatke onda vezujemo za podatke vezano za javno zdravlje, a to su podaci koje dobijemo od Medicare providera. To je zapravo američki provider osiguranje koji je uniforman na teritoriji cijele Amerike. Znači to je jako dobro zato što svaki state ima neka svoja pravila, ali ovi podaci su baš važni za cijelu Ameriku. Tako da mi možemo da napravimo recimo studiju koja gleda na 20 godina svake godine koliko je bilo smrti, koliko ljudi su bolovali od problema sa respiratornim organima, sa kardiovaskularnim organima i tako dalje, problemima, i da napravimo statistiku i povežemo i prosto ili da potvrdimo našu hipotezu da postoji povezanost između tog ishoda i tih zagađenja vazduha ili ne postoji. Gdje ste to dokazali? Samo trenutak, ono što je bitno da se kaže u ovim studijama jeste da se to, te studije, pogotovo na biostatistici, one se zovu regulatory policy research, što znači da je to istraživanje regulatornih zakona. Znači mi, svaki naš rad, otprilike većina naših radova, će imati u zaključku neku preporuku američkoj državi na koji način treba zagađenje vazduha regulisati. Znači to je prosto na koji način, koliko treba da bude limit za zagađenje vazduha i na koji način se taj limit onda izražava u ishodima kad su u pitanju javno zdravlje i mortalitet. Tako da i to su zapravo zakoni onda, to su zapravo preporuke koje država Amerika uzima za veoma ozbiljno i zakoni su formirani na osnovu tih preporuka koje naučnici rade, kojima se naučnici bave. I prosto u nastavku sistem funkcioniše veoma jednostavno, znači država Amerika pravi te zakone na osnovu istraživanja koje se rade u biostatistici i taj zakon postoji, on je javan i svaka fabrika ili firma ili kompanija koja ne poštuje te zakone, koja zagađuje okolinu više nego što je predviđeno, više nego što je propisano zakonima, mora da plati velike kazne. I na taj način taj sistem funkcioniše veoma dobro. Do kojih ste zaključaka došli, Ana, u vašim istraživanjima i šta se dešava iz godine u godinu kada merimo, na primjer, klimatske promjene, zagađenje vazduha, bar tamo, ajde, u Americi? Do kojih korelacija između toga i mortaliteta i svega ste došli, statistički gledano? Da. Tu ima više pitanja. Znači, prvo, recimo, istraživanja koje ja lično radim su vezana trenutno za šumske požare i za zagađenje, za vazdušno zagađenje koje je ishod šumskih požara i za velike temperature. I to je neki projekat na kome sada radim. I kako on utiče isto na društvo koje živi u tim regijama. I tu naravno ono što ja odmah mogu da vidim jeste da zbog tih klimatskih promjena koje su stvarnost, mi imamo zaista iz godine u godinu sve više šumskih požara u Americi i pogotovo ono što je rezultat mog istraživanja ili fokus mog istraživanja je cijela Zapadna Amerika, znači Kalifornija i cijela Zapadna Amerika. Znači mi možemo prosto veoma jasno da vidimo da prosto iz godine i godine i godina u godinu mi imamo puno tih šumskih požara. I također recimo 2020. je bila zaista rekordna po tim požarima i požari naravno kreiraju jako veliko zagađenje vazduha, tako da onda isto možemo da merimo kako to zagađenje vazduha utiče na ljude koji tu žive i ko su ti ljudi koji tu žive. Ono što je jako zanimljivo u Americi jeste da se dosta pažnje posvećuje ljudima koji su iz nekih nežnih populacija i disadvantaged populations or vulnerable populations. Ranjive populacije, kao što su stari ljudi, kao što su nacionalne manjine. Tako da onda isto želimo da razumemo koji ljudi su izloženi tim najvećim problemima.
I naravno možemo da vidimo također da iz godine u godine, imamo više toplotnih talasa. Mislim, sada je 35 stepeni u Beogradu, što je jako, jako toplo. To je recimo neko izraživanje kojima se ja bavim sada, ali grupa sa kojom radim ima jako dobra i jako zanimljiva istraživanja baš vezana za ove teme i naravno ja također sarađujem sa njima vezano za druge stvari ako treba. Mislim, kako istraživanje funkcioniše, istraživački rad, jeste da ja kao član grupe, ja ću možda raditi malo na jednom projektu, pa ćemo onda raditi na drugom, pa na trećem. Tako da mi konstantno se nešto dešava i radimo na raznim projektima. I naravno, ono što se viđa iz istraživanja u istraživanje, iz istraživanja u istraživanje, jeste da postoji ta korelacija da zagađenje vazduha zapravo zaista šteti ljudima i šteti populacijama koje žive na tom mestu. I to je zbog toga što ono, te male čestice prave male rane, ranice u plućima i prosto iz tih razloga nastaju posle problemi i otežanja disanja i napad jastme i tako dalje. Kada ljudi šta je sa bubrezima? Sa bubrezima se isto, to je istraživanje na kome sam učestvovala, također se primećuje da imamo u zavisnosti od vazduha, kada zagađenosti vazduha, da ljudi koji imaju problema sa bubrezima će postoji korelacija isto između zagađenja vazduha i bubrega. Kako oni rješavaju te probleme? Da, to je dobro pitanje. Naravno, samo jedna studija i samo jedan projekat ne može promijeniti svet i ne može promijeniti taj zakon. Ali ono što se dešava jeste da mnogo grupa u Americi, ova grupa i također druge grupe, se bave ovim problemom i rade slična istraživanja. I rade slična istraživanja sa sličnom statistikom i sa drugim metodama. Možda gledaju drugi period, možda gledaju nešto malo drugačije i onda posle nekog vremena imamo jako puno radova na tu istu temu. I onda što se dešava jeste da se radi metastudija, to je kao metastudij, čiji je cilj samo da čita literaturu koja je do tada objavljena. Znači, ako recimo ti sada želiš da uradiš metastudiju, meta istraživanje, to bi značilo da samo išnapaš sve ove radove na tu temu, recimo zagađenje vazduha i mortalitet, i praktično čitaš te radove i vidiš šta je njihov zaključak i šta je njihova hipoteza, to je s čime su se bavili, i šta je njihov zaključak. I onda kada imaš 100 takvih radova koji ukazuju na istu stvar, koji kažu, ok, imamo veće zagađenje i zbog toga imamo veći mortalitet, ti možeš da napraviš zaključak da postoji, da je prosto utvrđeno sa svim gomilovih grupa i ovih radova su utvrdili jednu te istu stvar, da postoji taj problem i onda možeš naći neko rješenje. To jest možeš onda preporučiti koliko treba da se menja zakon, koliko treba da bude regulativa da bi videli neke promjene. I to u principu mislim da postoje državne agencije koje se bave time. Ili u Americi. U Americi definitivno postoje državne agencije i onda one na osnovu tih istraživanja naprave tu regulativu i zakon i onda se taj zakon primenjuje. Prosto rečeno je ok, toliko mora da bude. Toliko je dozvoljeno zagađenje i to je to. I ako neka firma, kompanija što god ne poštuje, plaćaju kazne. Kako izgleda jedan dan sa tobom dok ti to radiš, Ana? Kako izgleda jedan dan sa mnom? Pa, da, u Americi se dosta radi, ja dosta radim, zaista. Ja ustanem i radim i idem da spavam i to je praktično moj život. Da, kako funkcioniše, kako izgleda? Izgleda zanimljivo, ja volim ono što radim i meni je uvek zanimljivo to da radim. Znači, mi imamo na raspolaganju te jako velike podatke i onda možemo da se bavimo tim data science-om na velikoj skali, znači da analiziramo podatke koji su recimo, možemo da gledamo praktično sve bolesti koje ljudi imaju u Americi, možemo da gledamo u jako veliki niz godina kako se klima menjala, kako se menjalo zagađenje, kako su se menjale druge stvari, demografije ljudi. I te stvari su dosta zanimljive.
I generalno ja volim taj data science, to je nauka sa podacima i mašinsko učenje i to sve čime se bavimo. Da, to je meni zanimljivo, tako da je meni svaki dan ispunjen i lepo je, ali generalno se jako puno radi, jako su velike očekivanja. Konkurencija je jako velika, ima jako, jako dobrih ljudi, ja mislim da u Americi prosto jako puno talenata dolazi iz cijele zemlje, sa cijele zemaljske kugle. Tako da je jako velika, jako veliko takmičenje između ljudi. Ali naravno, za onoga ko voli to što radi, mislim da to nije teško. I naravno, da li sam to već rekla, puno se radi, radi se i vikendima i kada su praznici, to više ništa nije bitno, samo da se radi. Ana, dobro. Da, pa dobro, znamo da je kako je kapitalizam u Americi razvijen, tako da to nije ništa čudno. Kad si reći, čeka da ima zanimljivih statističkih podataka, ali ima nešto što se ti onako da te baš kao, joj Bože, jel moguće ovo, od te statistike da podeliš, eto šta su te bolesti koje s godinama u godine se povećavaju u Americi ili koja je to neka najučestalija koja se vidi u tim vašim podacima kad čitate ili... Eto, ti neki zanimljivi podaci, sigurno sam da bi gledalaca zanimalo. Ok, to je dobro pitanje. Ima jedna... Stvari, da, na primjer, kada je u pitanju neka, recimo, bolest, onda je meni... Da, malo je teško je naći vremena da se to zapravo uradi. Ako bih ja želela da se bavim, da prosto nešto radim, uradim za sebe, da vidim nešto... nešto vezano za neku bolest koja mene zanima, to bi mi opet trebalo puno vremena da to implementiram zato što su podaci jako veliki i morala bih da kažem odvojim ceo dan za to što je previše. Ali postoji jedna stvar, jedna priča koja je onako malo zanimljiva. Ja sam u Americi i u Americi u Bostonu imam dosta drugarica koje su single, koje dejtuju i koje traže momke. I ono što je meni bilo zanimljivo da pogledam u tom slučaju jeste kako ide, kako se kreće, kako su, koje je razmera muškaraca i žena u određenim grupama i na određenim teritorijama. Tako da one podatke koje sam ja gledala jeste recimo u našoj opštini gde mi živimo, da li ima više momaka ili devojaka u našim godinama. I to je meni bilo onda zanimljivo, to ste trebalo ono 2-3 minuta samo da to pogledam i bila je onako zanimljiva tema za pričanje sa drugaricama. I da, moj zaključak je zapravo bilo da ima više, za par procenata ima više momaka na našoj opštini i na susjednoj opštini u našoj grupi godina, tj. U našim godinama. To sve naučnice mogu danas. Ti sada sa Harvarda ćeš da ideš na MIT. Šta ćeš tamo da radiš? Da, ja ću krenuti na MIT evo za 2-3 dana, to je da, u 1. septembra krećem sa novim poslom na MIT-u i ja ću imati novu titulu, to je Research Scientist, kao naučnik, istraživač ili samo naučnik. Tu ću biti u grupi koja se zove Future Tech, koja pokušava da razume na koji način nove tehnologije i na koji način računarstvo utiče na društvo i na ekonomiju i na razvoj. I mislim da je to isto jedan jako zanimljiv problem i ja sam uzbuđena da krenem da radim sa tim novim poslom. Jel već znaš nešto o tome što ćeš da radiš? Da li si već imala dodira sa tim? Pa ja mislim da se rade slični statistički modeli. Znači mi pokušavamo da razumemo uticaj nečega na nešto, na društvo. Znači isto kao što sada pokušavamo da razumemo uticaj zagađenja na javno zdravlje. U ovom drugom slučaju ćemo pokušavati da razumemo uticaj tehnologije, tehnologije i računarstva na društvo i na razvoj. Tako da mislim da će biti u pitanju isti modeli, isti principi, ali da, verujem da će zaključci biti drugačiji. I naravno znam samo ono što znam prosto iz intervjua koje sam imala, a to mi za sada djelo interesantno. Ana, koliko je to što ti radiš uopšte primenjivo ovdje kod nas? U slučaju da bi ti kada sutra poželjala da se vratiš. Da li imaš ikoga ko se ovdje kod nas time bavi, tim tvojim oblastima? Naravno.
Da. Pošto ja mislim da nama i tekako treba tih statističkih podataka obzirom šta se kod nas dešava, pogotovo sa zagađenjem vazduha i ostalo. Baš bi bilo lepo izvući statistiku mortaliteta usled PM2.5 čestica. Da, to jeste jako bitno. Ja mislim da je kod nas zapravo još bitnije nego u Americi, zato što mi imamo veliko zagađenje vazduha, također ljudi dosta puše, što isto uništava pluća, i na sve to smo također imali COVID, koji također uništava, koji prosto onda također napada pluća. Tako da mislim da je to sve su nekako najgore kocki se složilo kod nas, tako da mislim da je bio veliki impakt vezano za koronu i za pandemiju, ali definitivno i van toga mislim da je sve što ja radim i što rade drugi statističari, računarci, ljudi koji se bave računarskim naukama, također je veoma primenljivo na Srbiju. Moj prvi posao bio je baš u grupi koja se bavi u grupi koja je Data Science grupa u Microsoft Development Centru ovde. I to je bio divan posao i u Microsoftu kod nas radi jako talentovana grupa ljudi i verujem da sam tamo ostala na duže, bih bila jako zadovoljna i srećna. Tako da, eto, ono što hoću da kažem jeste da postoje grupe koje se bavi statistikom i data science-om ovde kod nas, jedna u Microsoftu, naravno, postoji mnogi drugi, to je veoma interdisciplinarna oblast i veoma se koristi na razne, primenljiva je na razne discipline, čak i na mašinstvo i na geologiju, na sve živo, zaista neka obrada podataka, tako da bih preporučila svima da nauče bar neke stvari o tome. A reci mi, ti si imala dodira sa veštačkom inteligencijom, ili tako? Pa mi radimo, recimo neki, veštačka inteligencija ili mašinsko učenje je takođe vezana veoma za statistiku. I familije modela sa kojima se mi bavimo je takođe su modeli iz mašinskog učenja. Tako da mi koristimo modele koji su direktno mašinsko učenje i veštačka inteligencija, da bismo dobili recimo te predikcije. Šta su predviđanja? Mi smo se svi nešto prepali od veštačke inteligencije, ali šta je ono što nauka kaže ili ali ti si na izvoru i sada ćeš tek biti na izvoru na MIT-u, šta je ono što su predviđanja? Koja je budućnost veštačke inteligencije? Da. Pa da, to je dobra diskusija. Naravno, niko ne zna, ali mislim da veštačka inteligencija je inteligencija i recimo ChatGPT, to je bila jako velika diskusija u Americi, ja mislim da su svi o tome pričali početak ove godine i kraj prošle godine. To je naš novi asistent, personalizovani asistent, da. Znači, prosto može da nam objasni neke stvari na veoma jednostavan način, može da nam napiše e-mailove ako mu damo samo par informacija i kažemo napiši e-mail, ili tako dalje, ili objasni mi nešto, neki težak koncept, tako da je veoma korisno. Ja volim da gledam da gledam stvari pozitivno. Ja mislim da isto kao što je kao što su mape, kao što je telefon, naš mobilni telefon promenio naš život i da popravio naš život i naš kvalitet života, isto tako verujem da će i veštačka inteligencija, i to već dan danas radi. Znači, svaki naš telefon koji koristimo ima taj senzor koji recimo detektuje naš otisak prsta ili naše lice, i to je mala neuralna mreža koja to radi zapravo. Tako da smo mi već neraskidivo povezani sa tom tehnologijom. Ana, šta su planovi posle, mislim, na MIT-u i ostalo, da li ćeš se ikada vratiti kući? Pa, da li bi želela? Naravno, ja sam jako nostalgična vezana za Srbiju, ja često pratim vesti i razmišljam o Srbiji i ja sam jako zahvalna za obrazovanje koje sam stekla u Srbiji i naravno jako me puno vezuje za Srbiju i porodica i prijatelji i uvek ovde rado dolazim. Sada, kakvi su planovi za budućnost, ja ne znam, zato što da, prosto do sada u mojoj karijeri ja sam bila otvorena za prilike i onda bih možda iskoristila tu priliku. Tako da ja ne znam kakve će se prilike pojaviti u budućnosti i šta ću dalje da radim. Ali, da, tako da eto, vidjet ćemo, saznat ćemo. Ali za sada mi je lepo, radim ono što volim i zadovoljna sam. Tako da, ne znam, ali naravno, da, razmišljam o Srbiji. Da,
Dobro. Htela sam da onako za kraj svog izlaganja i cijele tvoje biografije, onako poruke za gledaoce, pogotovo mlade gledaoce koji nas gledaju sutra, ljude koji će možda poći tvojim stopama. Šta bi im preporučala? Negde šta misliš da je tebi... Mi svi kažemo da su uglavnom, da svako može do svega da dođe ako to dovoljno želi. Ja se ne bih složila jer nekada moramo da imamo malo sreće na tom putu. Nije baš sve do toga da mi samo uradimo, ali ovako iz svoje perspektive šta misliš da je tebi pomoglo na tvom karijernom putu? Pa da, dosta stvari, naravno. Prvo, imam dosta stvari da kažem. Možda ljudima koji su mlađi od 20 godina, ja bih preporučila da grade dobre navike. Znači, recimo, da zdrav život. Ja mislim da dosta u Srbiji ljudi nekako ne razmišljaju toliko o zdravlju kao što bi trebalo, a zdravlje je najbitnija stvar i to je preduslov za dobar i kvalitetan život. Tako da bih preporučila mladima da prave dobre zdrave navike, da vežbaju, da ne puše, da se bave dobrim stvarima, da uče, da se usavršavaju, da rade na sebi. Da, takođe, možda sada malo u dubinu, ono što se dešava na socijalnim, to jest na društvenim mrežama, to nije istina. Ja mislim da je to jasno da svako od nas kada nešto postoji na društvenim mrežama, to su možda najlepši trenuci u našem životu u tom trenutku. Tako da ono što je veliki problem u Americi, ja mislim na celom svetu, jeste da sada mladi ljudi, tinejdžeri gledaju sebe i upoređuju sebe sa društvenim mrežama i to prosto jako loše utiče na njihovo samopouzdanje. To je jedna stvar. Onda isto da razmišljaju pozitivno. Da, na primjer, kada se u Americi kaže ovo je samo moguće u Americi, mi mislimo na nešto, to je Amerikanci misle na nešto jako dobro. Znači, to je moguće samo u Americi, oni misle na nešto jako dobro. Dok mi, kada kažemo ovo je moguće samo u Srbiji, mi mislimo na nešto loše. Jeste. Tako da, mislim da treba promeniti taj način razmišljanja, da se fokusiramo na stvari koje su dobre, na nešto što smo dobro uradili i da budemo zahvalni na onome što imamo i da prosto budemo pozitivniji i da imamo, da malo se ugledamo na Amerikance vezano za taj pozitivan stav. Onda imam takođe preporuke za mlade ljude. Recimo, treba da budu otvoreni kada su u pitanju prilike. Znači, ja, eto, kako sam otišla u CERN, zato što sam čula da postoji ta prilika i onda sam je istražila. Isto tako, vezano za sve ove moje stvari, prelaska sa jedan drugim posao. Znači, iako sam ja imala neki plan kako treba moja karijera da funkcioniše, ja sam bila otvorena za nove izazove i za nove prilike i onda sam žela da ih iskoristim. Tako da, to, ako postoji dobra prilika, treba je iskoristiti ili treba bar pokušati. Ono što je isto vezano, bitno za moju biografiju, jeste da je ona je dobra, relativno dobra, ali ja takođe sam dosta aplicirala za pozicije i za stipendije koje nisam dobila. Naprimjer, čak pomenula sam da sam imala posao u Microsoftu, ja sam i pre toga aplicirala za posao u Microsoftu i ja ga nisam dobila. Ali nisam izgubila samopouzdanje i prosto sam verovala da imaš šta da doneseš. Upravo to. I onda sam ponovo aplicirala kada je postala prilika. Tako da mislim da se čovjek ne treba obeshrabriti kada nešto mu ne ide iz prve, upravo to, nego da treba ponovo da pokuša. I da, generalno, za malo starije ljude, što bih preporučila, jeste da ja sam upoznala ljude u Srbiji, moje prijatelje, koji su jako kvalitetni, koji su jako dobri, koji rade odličan doktorski rad ili odlični su istraživači, ali oni to ne varuju za sebe. Oni kažu da nisu toliko dobri i oni ne varuju u sebe. I to je čak interesantno da se to primećujem i kod momaka i kod devojaka. Tako da ne mogu da kažem samo da su devojke podložne tome, ali ono što je meni zanimljivo jeste da oni ne vide koliko su dobri. Tako da mislim da treba ohrabriti mlade ljude. I eto, i ne veruju, iako im ja kažem kao neko ko je na Harvardu, ja im kažem nema puno ljudi na Harvardu kao što si ti, jako si dobar ili dobra. I opet postoji problem. Tako da mislim da treba ohrabriti mlade ljude, da se bave onime što vole i da budu ambiciozni
i da prate svoje, taj svoj san, iako im možda ne polazi odmah za rukom, neka pokušaju ponovo. Ima puno prilika, da. Ana, hvala ti puno na svim savjetima, sa tim što si podelila svoju biografiju i šta radiš. Sigurna sam da će nekom detetu ovo biti zanimljivo i možda će krenuti tvojim stopama. Tako da hvala ti što si pristala da budeš u mojoj emisiji. Mi smo sve to u dan dogovorile. Bukvalno sam se u dan upoznala s tvojom biografijom koja je impresivna i ja jedva čekam da vidim šta ćeš ti da uradiš nama i ti šta je sledeće. Koja zna, možda se kroz par godina opet vidimo. Hvala puno na pozivu. Moje zadovoljstvo. Dragi gledalci, hvala što ste nas gledali još jednoj epizodi Dajvina. Naravno, kao mali podsjetnik, da se subscribe-ujete i da se zahvalim Vinari Aleksić na sponzorstvu i do sledeće emisije. Vidimo se.